Poštovana predsednice Narodne skupštine, dame i gospodo narodni poslanici i uvažena ministarko, predsednici Ministarstva pravde, mi danas treba da govorimo o 4 vrlo važna zakona. Dosta je bilo reči o Zakonu o sprečavanju nasilja u porodici, govorile su moje kolege iz opozicije, vrlo malo je toga rečeno o Krivičnom zakoniku, Zakonu o suzbijanju organizovanog kriminala, terorizma i korupcije i naravno Zakonu o oduzimanju imovine. Zašto je malo rečeno? Zato što su ovo 4 vrlo važna zakona za građane i nemoguće je u jednoj objedinjenoj raspravi govoriti adekvatno o svim zakonima. Ja mislim da Vlada Republike Srbije i Srpska napredna stranka nipodaštavaju parlament Republike Srbije. Smatram da Vlada ponižava poslanike jer nam po hitnom postupku sva ova 4 zakona šalje u Skupštinu, dajući nam jedan radni dan za pripremu, za raspravu i za izradu amandmana, a ti zakoni treba da stupe na snagu 1. marta 2018. godine. Da li je moguće da se u ovu Skupštinu po hitnom postupku važni zakoni unose, a da oni treba da stupe na snagu 1. marta 2018. godine? Kao razlog za hitan postupak ste naveli proces pridruživanja Evropskoj uniji i potrebu da pristupimo Evropskoj uniji. Ja se apsolutno i slažem i zalažem da mi treba što pre da pristupimo Evropskoj uniji, ali nećemo pristupiti Evropskoj uniji tako što donosimo zakone koji će početi da važe za 2 godine i koji će se, po mom uverenju, promeniti do tog stupanja na snagu više puta, s obzirom da se i Krivični zakonik menjao i 2013. i 2014. godine. Mislim da poslanike ne treba da podsećam da ne mogu ovo da budu razlozi za hitan postupak, jer razlog za hitan postupak je samo ukoliko su ugroženi životi građana ili mora da se donese nešto što nije moglo da se predvidi ranije, a postoje razlozi hitnosti. Dakle, vi onemogućavate opoziciju da se pripremi da raspravlja o ovim zakonima i da podnese amandmane kojima bi mogla da popravi ove zakone. Bez obzira na to, koliko sam obavešten, 300 amandmana je podneto. Mi smo kao poslanička grupa Socijaldemokratske stranke podneli 38 amandmana na ove zakone i mislim da ukoliko usvojite ove amandmane, da ćemo u velikoj meri popraviti zakone koji ste predložili. Da bi ušli u Evropsku uniju, mislim da moramo da delimo vrednosti koje važe u društvima, u zemljama koje se nalaze u Evropskoj uniji, a ne samo puko da prepisujemo i da navodimo kao razloge potrebu za ulazak u Evropsku uniju nešto, a da se ne ponašamo tako. Vrednosti koje se gaje i u Evropskoj uniji i u tim društvima su poštovanje, između ostalog i parlamenta, poštovanje jednih prema drugima i nadasve to je naša želja da postanemo jedna uređena država u kojoj će biti neprikosnoven princip vladavine prava. Ja mislim da ste predlozima zakona za izmenu Krivičnog zakonika propustili priliku da uspostavite u jednom delu makar vladavinu prava u našoj zemlji. Mislim pre svega na to da ste propustili priliku kada ste menjali krivična dela iz oblasti privrede, odnosno protiv privrede, propustili ste da ukinete krivično delo zloupotrebe odgovornog lica. Sami ste u obrazloženje stavili da ovo krivično delo treba da bude ukinuto, da je ono prelazno rešenje, ali to prelazno rešenje već godinama postoji i nikako da nestane. To krivično delo je izvedeno iz zloupotrebe službenog položaja, takođe jednog, ja bih rekao, arhaičnog krivičnog dela koje služi samo i isključivo za progon političkih neistomišljenika, a krivično delo zloupotrebe odgovornog lica isključivo služi za potrebe vlasti da drži ucenjene sve privrednike i sve privatnike u ovoj zemlji. Dakle,
iza odluke Srpske napredne stranke da se ne ukine krivično delo zloupotrebe odgovornog lica, a koje i te kako može da bude ukinuto s obzirom da ste uneli 29 novih, odnosno 29 krivičnih dela iz oblasti protiv privrede, 7 novih krivičnih dela, kako sami kažete. Dakle, stekli su se svi uslovi da se ovo krivično delo ukine, vi ga ne ukidate. To je želja Srpske napredne stranke i želja izvršne vlasti da može kad god hoće i zbog čega god hoće svakog privatnika u ovoj zemlji da stavi pred optuženičku klupu. Na taj način se drže ljudi koji se bave privredom u ovoj zemlji ucenjenima. Svako onaj ko neće da plati reket, svako onaj ko se suprotstavi vlasti, može da bude na optuženičkoj klupi zbog zloupotrebe odgovornog lica. Zašto govorim na ovakav način? Govorim zato što ste definiciju ovog krivičnog dela dali na negativan način. Nije svojstveno društvenoj bilo kojoj nauci da može da se da negativna definicija. Vi kažete za zloupotrebu odgovornog lica može da odgovara odgovorno lice koje ne možemo da nađemo za koje drugo krivično delo bi bilo odgovorno i protiv privrede. Dakle, ako ne možete nekog da optužite za krivično delo, neko od onih 29, onda ga optužujete za krivično delo zloupotrebe odgovornog lica koje apsolutno nije jasno ni određeno i postavljeno je preširoko. Čak vi kažete u svom obrazloženju znamo da je postavljeno preširoko, znamo da nije određeno, znamo da treba da se ukine, ali šta? Srpska napredna stranka nema hrabrosti i nema volje da u Srbiju uvede red i da napravi jedno uređeno društvo i princip vladavine prava. Ovakvom definicijom krivičnog dela zloupotrebe odgovornog lica se negira vladavina prava u svakom smislu. Niko više nije siguran. Svako po podnošenju krivične prijave može da bude procesuiran, oteran u zatvor i na taj način eliminisan iz društvenog života. Zato ste, ja mislim, namerno propustili priliku da zloupotrebu službenog položaja takođe ukinete. I jedna i druga zloupotreba, postoji zahtev Evropske komisije za ukidanjem. Ako pogledate izveštaj Evropske komisije, ovaj najnoviji koji smo dobili, videćete da se i tu traži ukidanje zloupotrebe odgovornog lica, jer se radi o privredi i radi se o tome da se nanosi šteta za privredni ambijent. Naravno, narušava pravna sigurnost u svakom smislu. Pored toga, kada ste radili izmene KZ-a, vi niste, naravno, propustili da ublažite kaznu za huligane koji krše meru bezbednosti koja im je izrečena od strane suda. To je bilo prema sadašnjem zakonu, mi smo amandmanom tražili to da se promeni, bila je zaprećena kazna zatvora, vi sada to relativizujete i određujete mogućnost i novčane kazne. Dakle, za kog huligana je pravljen ovaj zakon? Za nekoga određenog koji je izdržao kaznu, koji ima zabranu da odlazi na utakmice, vi sada određujete novčanu kaznu za nekog, pretpostavljam, za koga već unapred znate na koga će se taj zakon odnositi. Takođe, ukidate mogućnost postojanja krivičnog dela za ljude koji krše zabranu, a odnosi se na nasilje, na meru zabrane od nasilja u porodici. Sada to pretvarate u prekršaj. Pa čekajte, s jedne strane imamo Zakon o sprečavanju nasilja u porodici, s druge strane ukidate kada neko krši meru krivično delo i pretvarate to u prekršaj. Pa to je valjda mnogo lakša kvalifikacija nego što je krivično delo. Ni na jedan način, bez obzira da li se radi o KZ-u ili se radi o Zakonu o oduzimanju imovine ili o suzbijanju organizovanog kriminala, niste pokušali da sprečite zloupotrebe koje se dešavaju u pravosuđu. Mi smo svi svedoci spektakularnih hapšenja, gde se 86 ljudi u akciji „Rezač“
hapsi u jednoj noći, a da godinu dana posle toga nije podignuta ni jedna optužnica. Protiv svih tih ljudi ili većine je određena mera ili doneto rešenje o privremenom oduzimanju imovine. Nema optužnica više od godinu dana, dakle nema opravdane sumnje da su ti ljudi izvršili krivična dela, ali im se privremeno oduzima imovina i na taj način se oni kažnjavaju. To su ljudi koji nemaju, mnogi od njih, na drugi način rešeno stambeno pitanje, oni sada moraju da iznajmljuju svoje stanove praktično sami od sebe i da plaćaju, a protiv njih nisu podignute optužnice. Zato je zloupotreba službenog položaja, član 359, pogubna. Pogubna jer se ona zloupotrebljava kao krivično delo na najgori mogući način u ogromnoj meri. Svi ti iz Rezača su gonjeni za zloupotrebu službenog položaja. Nigde optužnica nema. Nema je zato što ne može ni da bude. Zato što je to jedno krivično delo koje ne znači ništa. To je krivično delo kada ne znate šta ćete i zbog čega ćete nekog da gonite, vi zalepite zloupotrebu službenog položaja ili zloupotrebu odgovornog lica, što još govore kada se radi o privatnim firmama. Dakle, propustili ste da uspostavite princip vladavine prava ovom izmenom KZ-a. Vi ste rekli menjaće se ponovo i pošto se menja svake godine, ja vas pozivam da u nekoj narednoj izmeni to uradite ili već sada da prihvatite amandmane koje smo mi podneli i na ovaj način poboljšate zakon. Što se tiče Zakona o suzbijanju organizovanog kriminala, odnosno koji opredeljuje koje su to institucije koje se bave suzbijanjem organizovanog kriminala, dobro je da ste i vi konstatovali da je to jedan zakon koji je dobro postavljen još 2002. godine. Nema, da kažem, suštinskih izmena i pozdravljam što nema suštinskih izmena, ali postoji nekoliko stvari koje smo mi pokušali da promenimo amandmanima i pozivam vas da te amandmane usvojite, a oni se naročito tiču opredeljivanja ko će biti predsednik tog posebnog suda ili specijalnog suda u okviru višeg suda i ko će biti sudije specijalnog suda, odnosno ko njih određuje. Mi smatramo da nije prihvatljivo da predsednik višeg suda ima prava da određuje i ko će biti sudije i ko će biti predsednik specijalnog suda iz prostog razloga što na taj način nemamo ni dovoljno transparentnosti, niti se objektivno o tome odlučuje. Smatramo da to treba da radi Visoki savet sudstva. Sa druge strane, mislim da nije prihvatljiva način kako je definisana provera od strane Ministarstva unutrašnjih poslova, bezbednosna provera sudija. Nije sistem razrađen i ne zna se šta se dešava kada se utvrdi da neki od sudija specijalnog suda ne prolazi bezbednosnu proveru Ministarstva unutrašnjih poslova. U zakonu je definisano da može da radi to MUP, ne samo Bezbednosno-informativna agencija. Šta se onda dešava sa tim sudijama? Će oni biti razrešeni? Da li ste razmišljali o tome da onda sve sudije treba proveravati? Zašto samo ove koje rade u specijalnom sudu? Mislim da to nije na dobar način razrađeno i predložili smo da se amandmanom jedna takva odredba izbriše. Što se tiče Zakona o oduzimanju imovine, mislim da je dobro da je Srpska napredna stranka shvatila da je rešenje koje je bilo na snazi do 2013. godine mnogo bolje nego ono koje ste vi očigledno pogrešno uspostavili 2013. godine. Dakle, sada se ovim zakonom vraća postupak da bude onakav kakav je bio do 2013. godine u kome je lice kome se privremeno oduzima imovina moglo da učestvuje u tom postupku pre nego što se donese rešenje o privremenom oduzimanju imovine. U vašem zakonu od 2013. godine lice kome se imovina oduzima suočava se sa time tek onog trenutka kada mu stigne na kuću rešenje da je mu imovina oduzeta, a onda na to može da piše prigovor. Mislim da ovo rešenje koje vraćate praktično od ranije je bolje. Ja sam ga u jednom amandmanu razradio dodatno i dao mogućnost da se na jedan bolji način raspravlja o tome da li je neko zakonito stekao prihode ili nije zakonito stekao
prihode. Ukoliko bi usvojili te amandmane, mi bi mogli da podržimo ovaj zakon. Zahvaljujem se na pažnji.